dan, dragi slušalci, pozdrav narode, moje ime je Gavrilo Nikolić, a ovo su priče iz dijaspore. Pre nego što pređemo današnju epizodu, želeo bih da vam iznesem par mobi, odnosno pre svega da vas zamolim, ukoliko koristite YouTube kao medijum za slušanje podcasta Priče iz dijaspore, da kliknete na taj subscribe button i da se prijavite na kanal. Zašto? Zato što preko 80% vas koji koristi YouTube kao medijum za slušanje podcasta Priče iz dijaspore nije prijavljeno za kanal, a ukoliko se prijavite imat ćete mogućnost ne samo da potpomognete naš dalji razvoj u smislu rasta broja pratilaca i širenja ove priče nadalje, nego i da dobijate najnovije informacije kada za sada audio snimci, a u budućnosti videi budu izlazili. Ukoliko koristite audio platforme za slušanje podcasta, želeo bih da vas pozovem da podcast ocenite, pre svega ukoliko koristite Apple Podcast, Spotify, Google Podcast, Pocket Cast ili Podbean, i time također doprinesete daljem razvoju podcasta. Za sam kraj, ukoliko cenite ovaj rad, ukoliko želite da potpomognete dalje razvoj podcasta i možda eventualno širenje i na video format, da nas podržite mesečnim donacijama putem Patreona. Link za Patreon možete naći u opisu svake epizode i na YouTube-u i na audio platformama, i time možete podržati naš dalji rad i razvijenje. Sada sledi špica, a nakon špice idemo u novu epizodu podcasta Priče iz dijaspore i istražujemo priče naših ljudi sa svih krajeva sveta. Pozdrav! Podcast Priče iz dijaspore nas danas premijerno vodi za stari srpski grad Chicago, a pre nego što vam mog današnjeg gosta predstavim punim imenom i prezimenom, predstavit ću vam ukratko njegov dosadašnji životni put. On je studirao Višu sportsku školu u Beogradu, 2011. godine odlazi za SAD u okviru Work and Travel programa. Tokom Work and Travela radi kao spasilac. Po okončanju programa ostaje u Americi, gde počinje da radi kao personalni trener. Umeđu vremenu se oprobao u veoma unosnom poslu vožnje kamiona po SAD-u, a danas je uspešan preduzetnik koji ima sobstvenu logističku kompaniju u Chicagu. A sada je pravo vreme da vam mogu ostati predstavim punim imenom i prezimenom Nebojša Trudić, uživo iz Chicaga. Nebojša, dobrodošao u podcast Priče iz dijaspore. Zdravo, Gavrilo, bolje te našao. Hvala što si me pozvao da napravimo jednu zanimljivu priču. Pre nego što smo ušli u konverzaciju i generalno u kontakt oko ovoga, svidala mi se ta ideja koju si pičovao, a to je da napravimo jednu priču koja će služiti kao zapis u vremenu za tvoju širu i bližu familiju, tako da ne moraš svaki put da ponavljaš priče kada liš u Srbiju, makar ne u nekom narednom periodu. To svakako, da, snimit ćemo onako jedan put u 10 godina priču na nekom flešu ili kako god, i kad se vratim svima lepo podelim, jel tako, fleševe da preslušaju, i onda kad preslušaju možemo se vidimo da pričamo o nekim novim temama. Upravo tako, pustiš onako babama, dedama, tetkama, ujnama, i onda posle toga mogu postavljaju pitanja, nema potrebe da se zamaraš. To, baš tako. Nebojša, pre nego što se pozabavimo tvojim trenutnim poslom i životom, da kažemo, u trećem najvećem srpskom gradu na svetu, ako nisam pogrešio, ako se brojevi nisu promenili među vremenu, što je moguće s obzirom da se oni stalno menjaju, hajde na tvoj životni put krenemo od početka. Kako si odrastao u Srbiji? Pa ovako, ja sam u Srbiji, da kažem, imao jedno regularno detinjstvo. Bavio sam se, eto što bi mogo da istaknem ovako, bavio sam se plivanjem, sportom profesionalno, tako da kažem. Trenirali smo jako puno, imali smo i takmičenja i državna i međunarodna, i s obzirom da sam bio u tom sportu, imao sam trenere i poznanike koji su bili spasioci. Kad je došlo vreme, s obzirom da znaš kakva je situacija kod nas, da nije lako baviti se nekim sportom, pogotovo plivanje, gde nema neki, gde u stvari jedina satisfakcija ti je neki rezultat u tome, nema tu nekih materijalnih stvari koje mogu te guraju da nastaviš da se baviš i tako dalje. Čak i vrhunski svetski poznati plivači, pa i dalje jednog dana moraju nečem da se bave, hoću da kažem, ne može toga se živi kao što bi recimo moglo od fudbala ili nekog drugog sporta. U svakom slučaju, došlo je vreme kad sam završavao srednju školu, tad sam već imao, znači, oko 18 godina, bilo je vreme da nešto počnem da radim, bar sezonski, i ja sam preko tog plivanja upoznao ljude koji su imali svoju spasilačku organizaciju, preko koje smo se mi učlanili, položili sve te kurseve i počeo sam da radim na Adi Ciganli kao spasilac. I to je bio moj posao, da kažem, gde sam ja radio po celo leto, bukvalno od čim krenu
prvi lepi dani od maja meseca pa do skoro kraja septembra. Ja sam tamo provodio vreme i dalje sam trenirao koliko sam stigao preko godine, za vreme leta malo teže, jer to su bile smene jako dugačke po 10-12 sati dnevno. I to je bio moj, da kažem, neki život. Posle toga sam upisao, posle srednje škole sam upisao i višu sportsku i zdravstvenu školu. I, da kažem, kombinovao sam to, malo neki zatvoreni bazen i kao spasilac išao sam na faks, završavao to i tri godine sam je tako, 2008. 9. i 10. sam radio na Adi. 10. godine te poslednje su se stvari promenile i nije više bilo niti sastav ljudi tamo, niti bilo šta kako treba, gde sam ja rešio da definitivno 2011. Neću se vraćati da neću se vraćati da radim tamo opet. I tad sam, mogu ti reći ovako iskreno, i te 2010. poslednje zone, sad sam baš neko ishvatio da kod nas u Srbiji sve je to nešto, da su ljudi povezani, sve nešto preko neke veze. Znaš, mnogo malo ima ono koliko vrediš, toliko dobiješ i ako si kriv, kriv si ako nisi, razumeš. I tad sam ja definitivno se razočarao u ceo sistem i sve kako funkcioniše i rešio 2011. Da apliciram za Ameriku. Tad još to vreme, mislim, ja gledam sad, ljudi ovde dolaze već spremni i svesni šta ima da se radi, kako će da ostanu, gde će da idu, koje su procedure, to tad se ništa nije znalo tako. To je bilo pre skoro 10 godina. Nego sam hteo, jednostavno, ne sam znao da pričam da možda budeš spasilac. I to je bilo neka onako kao sezonski posao, rekao, ajde umesto Srbije da malo promenim, da vidim kako funkcioniše Amerika, kako je tamo posao, kakav je sistem. I to ti je kako sam ja odlučio, u maju mesecu dobijam vizu, ili u aprilu, u maju već sredinom maja 2011. ja dolazim od. Napravio sam jedan fast forward i pročitao što se kaže u mislima moje naravno pitanje. Drago mi je što si nam, da kažem, već dočarao iz te perspektive zašto si odlučio da prekineš studij, odnosno iz perspektive studenta i učesnika Work and Travel programa Odeš za Ameriku. Hajde sada te vratimo taj trenutak. Odlaziš u maju 2011. za Ameriku. Kako izgleda Work and Travel iz perspektive učesnika? Da li možeš nešto više nam kažeš o tvojim iskustvima i generalno poslovima kojima se bavio tokom Work and Travela? Verujem da nije u pitanju bio samo spasilački posao. I gde si bio lociran za početak u Americi? Tako je. Pa vidi ovako, sad ću ti reći kako to izgleda. Ti u agenciji u Srbiji imaš više poslova da biraš. Znači, spasilac nije jedini posao. Bilo je, ali u principu, iz moje tačke gledešta, s obzirom da nikad ništa drugo nisam radio, jel tako, bavio sam se sportom, išao sam u školu, to je jedino što sam ja stvarno smatrao da znam da radim, da će mi ići glatko. Pogotovo što su kod nas mnogo brutalniji uslovi rada nego što su ovde, to ću ti možda kasnije pričati ako te zanima. U svakom slučaju imalo tu više opcija za work and travel. Bile su neke ponude iz razne druge gradove, razne druge regione u Americi, poslovi konobara i ne znam ja šta je tu sve bilo. U svakom slučaju, zbog mog iskustva i rezimea i da sam znao i da plivam i da sam radio taj posao, ja sam se zbog toga odlučio na taj program. Što se tiče lokacije gde sam otišao, to je bila okolina Washington DC-a. Maryland, Virginia, mi smo bili stacionirani u Marylandu, a taj gradić se zove Fort Washington i to ti je predgrađe, da kažem, Washington DC-a. Nije baš Hamptons, ali verujem da je blizu Hamptonsa. da, pazi, to su ti malo onako, da kažem, znaš, to su ti, vidiš što je zanimljivo, to su onako sve neke erije, suburbi ti koji su ok u principu, ništa ekskluzivno, znaš, to se živi vas dvoje, nije čak ni dvoje, najmanje troje, četvoro, pa možda i šestoro, zavisi koliki je apartman, to se dele sobe, to je onako baš jedna avantura koja traje. Tako da, jeste, znaš, kad dođeš i kad to sve vidiš, jako, jako zanimljivo. Verujem. Tokom tih par meseci otkrivaš sistem u Americi. Zašto ti se Amerika svidela na tu prvu loptu i zašto si odlučio da nakon završetka programa ostaneš u Americi i koliko ti je ova odluka bila teška ili pak laka? Pa evo ovako, baš to što sam ti, sad ću da se nadovežem na prethodnu priču koju sam već pomenuo za Srbiju. Znači, krećem tu da radim i jednostavno shvatam da jednostavno koliko vrediš, koliko znaš, koliko želiš, toliko ćeš ovde da imaš i da je sve do tebe.
to je meni lično bila glavna neka razlika što je presudila da ja uopšte razmišljam o tome da ostanem. Ja stvarno kad sam došao, za razliku od današnjih klinaca i ovih momaka što dolaze, koji već sad znaju šta ih čeka ovde, i to je sad totalno drugi jedan sistem šta je danas u Americi, naša imigracija i community i šta je bilo tada. I kažem ti, ja tad shvatam o čemu se radi i jednostavno sam oduševljen da prosto jednostavno je tako, znaš, drago mi je. I posle par meseci, baš tako kao što si rekao, 2-3 meseca, ja odlučujem da ostanem, ali sad tražim naš način kako da ostanem, kako ću posle produžiti tu vizu, šta dalje da radim, i onda je tu bilo, kažem, kolebanja i to je bilo sad, to su tek posebni neki problemi koje se svi mi susrećemo kada rešimo da ostanemo, ali definitivno saznanje da ako si vredan i ako hoćeš da radiš i ako želiš da uspeš ovde, to definitivno možeš. Ti nastavljaš da radiš kao spasilac nakon tog perioda. Koliko ti je bilo teško da nađeš posao u tom trenutku? Sa kakvim si se, da kažemo, problemima administrativne prirode susretao, ili su pak ti problemi bili rešeni relativno brzo i ti si bez nekih većih trauma uspeo da se snađeš u narednom periodu kada si već odlučio da ostaneš za stalni u Americi? E pa vidiš, to je bilo malo traumatično, zato što dok smo bili svi na programu, program se završavao, sad, nemoj da me držiš za reč tačno, ali otprilike negde sredine septembra 2011. I za vreme tog programa je sve okej, zato što ti imaš posao koji ti je već bio obezbeđen, sad neki put je tu malo manje, sad neki put malo više, ja sam, pošto sam bio plivač, imao sam tu i neku grupu dece, držao sam neke privatne treninge plivanja na bazenu i bilo mi je skroz okej. Međutim, kad se program završio, onda je bilo bukvalno snalaženje. S obzirom da sam ja tu radio na bazenu u jednom golf klubu, koji je ogroman, da kažem, taj National Club, imaju i svoju teretanu, i svoj bazen, i te ogromne golf terene i tako, ja sam njih pitao tu menadžera, pitao sam ih da li treba neki pomoćnik nešto da van sezone, da kažem, da mogu da radim, oni su mi tu dali poziciju, i bilo je jako teško, jer to je sve jako malo plaćeno i radio sam još 2-3 posla i upoznao sam isto preko tog bazena neku porodicu Amerikanaca. Oni su imali dvoje male dece, ja sam baš njima držao te časove plivanja, pa su mi oni pitali da ostanem. Čak su mi oni u stvari iskreno, ti kažem, i pomogli. Oni su možda i razlog zašto sam ostao, jer su mi ponudili, kad su čuli moju ideju da želim da ostajem, oni su mi ponudili da ostanem kod njih kući. Oni su imali ogromnu kuću sa, ne znam, 10 soba i tako dalje, i rekli su mi, možda živiš tu da radiš, da nam pomogneš oko deca ako treba neki put da ih čuvam, i to bukvalno da budem babysitterka, ali bukvalno. Tako da sam radio to, vozio ih njih u školu, dovozio iz škole, na tom golf klubu, pa sam onda isto neki noćni klubovi po Washington DC-u, tamo baš u gradu, gde je obezbeđenje. Tako da to je stvarno bio jedan težak period, gde sam 3 posla radio, spavao po par sati dnevno. Nisam morao možda toliko, ali eto, ja sam malo onako uporan i kad nešto zacrtam, zapnem, onda sam se cimao jako puno. Tako da je vrlo bio problematičan taj period, i ta prva zima kad sam dočekao, među vremenu sam se ja, došlo vreme da se iselim od njih, da odem dalje, i to je bilo stvarno onako, da kažem, naporno. Prva zima, menjanje stana, traženje stana, traženje opet nekih novih poslova i tako dalje i tako dalje. To je bilo mučno, mogu ti reći, sve do sledeće godine u to neko vreme kad sam rešio da krenem za Chicago. Pre nego što te prebacimo za Chicago, hajde malo još da te ostavimo u Marylandu i da se fokusiramo na to. Nismo imali prilike da pričamo o tim nekim, da kažemo, administrativnim stvarima, ali eto, možda prilike se to fokusiramo kada si pomenuo već. Kako izgleda tražiti stan u Americi? Koliko je to komplikovana procedura? Koliko tu možda imanje ili nemanje posla pomaže, odnosno odmaže? Traženje stana u principu nije nešto posebno komplikovano u smislu da se stan nađe. Znači, stan može se nađe, uvek imaju agencije koje rentaju, ili čak možda individue. Međutim, pogotovo u Washington DC-u i čak ne u DC-u, nego u suburbima DC-a, su apartmani jako skupi. Znači, govorimo oko par hiljada dolara mesečno. E sad, znaš, to je što pokušavam da dočaram. Jedno je kad si student, pa vas
5-6 deli neki apartman, pa plaćaš po 300-400 i to, a drugo je kad si tu sam, onda opet trebaš da nađeš nekoga, jer u početku nije lako zaraditi taj novac i odvojiti 2000 samo za stan, znaš, gde je tu hrana, gde su tu ostali troškovi koji ti trebaju i tako dalje. I onda jeste stvarno to bilo problematično. Kažem ti, ne samo u smislu naći, nego jednostavno moraš naći cimer, jer si prinuđen da podeliš sa nekim. Onda sa kim ćeš da budeš, kakvi će to biti ljudi, kako ćeš da ti s njima uklopiti. Sve to je onako jako, da kažem, bilo za mene nešto što je novo i nešto što mi je bilo onako jako čudno. I tu su ti sve, uglavnom bili, govorim ti u mom slučaju, bili su sve naši ljudi, naši momci, devojke koji su ostajali. I onda se svi onako neko ismenjuju, pa ti žive u stanu dvoje ljudi, pa za mesec dana oni reše da odu negde drugde. Znaš, svi su oni tu ostali, svi su oni još nešto snalaze, svi još nešto ispituju, ništa to nije stabilno. I onda ti živiš sa jednim ekipom ljudi mesec, dva, onda ti dođe neki drugi, neka druga ekipa ljudi i tako to ide, to je jedna avantura neviđena. To ti verujem. U suštini otprilike to izgleda tako, odeš ujutro na posao, dođeš uveče i imaš druge cimere u stanu. malte ne tako i znaš šta, to ti je čudno, ne možeš ti ljudima ništa da kažeš, svi smo mi u istom nekom sosu i svi smo tu ostali, svi se snalazimo i to je jednostavno tako. To je jednostavno tako ovde. A kako izgleda traženje posla? U početku je jako ta naporna faza i pronalaženje stana, napomenuo si šta je najveći challenge. Kakav je challenge pronalaženje posla? Da li se tu traže neke posebne kvalifikacije ili pak problem, taj što možda eventualno jezik nije na određenom nivou ili pak problemi administrativne prirode? Svako, Gavrilo, to definitivno, posao je mnogo teže naći nego naći stan, znaš. Kad imaš lovu i to, svako će ti izdati stan i tako dalje, a posao nešto se mnogo teže nalazi ovde i pogotovo da nađeš dobar posao. Znači, pazi, ti možeš da nađeš, pazi, Amerika je ogromna zemlja, ima mnogo ovde poslova, mnogo stvari. Da ti ne pomenjam šta sam ja sve radio, to su ti poslovi pizza delivery, da imaš svoj auto, pokupiš poručbine, raznosiš, onaj moving selitbe, gde puca kičma, da nosiš. Pogotovo ko ne zna, ko tek počinje, pa nosiš teške stvari u stepenice, ni stepenice, pa pakuješ u stvari. Znači, znaš, imaš ti tu dosta poslova i koje možeš da nađeš, ali to su ti poslovi te prirode. Za sve nešto ozbiljnije, ti jednostavno treba neka škola, treba ti papiri, treba ti socijalni broj, treba ti neka vrsta dokumenta i treba ti neka diploma, ako je neki, ne znam, neka struka u pitanju. Treba ti neka diploma koja je validna u Americi da bi te primili. Tako da za nas Srbe generalno jako je težak put ovde. Prvo što smo svi došli, kako smo došli preko work and travela, da kažem, većina ljudi, što znači da ni ti fakulteti nisu do kraja završeni jer smo ostali ovde. Znači došli si u toku studija, uglavnom većina to nije završila, a druga stvar i da jesi završio, koliko ja znam, te diplome u 99% slučajeva ovde nisu važeći i to ne prihvataju. Moraš u najmanju ruku neke kurseve da polažeš, neke licence da se doučavaš, da bi eventualno nešto mogo ti to da prevedeš, da ti važi pa da radiš. Tako da sećam se kad sam ja došao u Washington DC i tu okolinu, Srbi, cela naša, pa ne samo Srbi, čak i Bugari, Bosna, cela, da kažem, Eastern European, taj deo, uglavnom su bili restorani, obezbeđenje, eventualno neko bio menadžer obezbeđenja, konobari, serveri, menadžeri u restoranima, bili su isto i spasioci na bazenima, pošto imaš zatvorene bazene po nekim hotelima i tako dalje, gde može se raditi preko cele godine, bilo je to. To su ti neki tipovi posla što su tada bili, a verujem da su i dan danas, da pretežno su u Vašingtonu i oko te, u tim predelima gde smo mi u pitanju čime se ljudi bave, znaš. I naravno, i za to ti treba engleski. To što si rekao za engleski, naravno i da budeš menadžer u restoranu i šef obezbeđenja, ili da sa, znaš, nije to obezbeđenje kao u Srbiji ili negde gde ti nema tu se priča sa gostima, mora da ih opomeneš, mora da im, znaš, to je drugi pristup. Tako da i za te poslove ti opet treba neki, neka, naš,
neko znanje engleskog. Upravo tako. Zime 2012. nakon Marylanda odlučuješ se da pređeš u ovaj takozvani Wind City, odnosno da zapadiš za Chicago. Kako dolazi do odluke da dođeš za Chicago? Vidi ovako, ta zima mi je, mogu ti reći da ta zima mi je najgora bila definitivno 2012. I tad je malo falilo, tad sam bio jako blizu da dignem ruke od svega i da se vratim kući. Znaš, imao sam utisak šta god da uradim, ne valja, ne mogu da nađem posao, auto mi se kvari, ova 300 problema. U samom slučaju, da skratim tu priču, da te ne davim sad s tim, imao sam par nekih drugara koji su bili samo na programu, u stvari jedan momak je bio samo na programu i on je dečko ciljano došao u Ameriku da vozi kamion i on je otišao, čim se program završio, on je otišao za Chicago. I dok sam ja tu bio u DC-u i radio po tri posla, pokušavao da nešto snađem, da se organizujem, bili smo u kontaktu. I tako sam ja rešio, on je već počeo, on je položio, dobio je CDL, to ti je Commercial Driver License, položio je za kamion, počeo da rade, čuli smo se, i ja sam tu jednostavno ustanovio da mi je bolje da radim taj jedan posao, da vozim kamion, nego da radim tri posla za faktički... Čak nisu ni iste pare, nego još manje može zaradiš. A tri posla radiš, ne spavaš, znači, znaš, nije imalo smisla više. I mi smo bili u kontaktu, ja rešim u martu mesecu 2012. Spakujem oba kofera koje sam imao, stavim u auto i za Chicago. Ljubiša, stižeš u Chicago. A kako izgleda obuka za vozača kamiona? Kakve to dozvole su potrebne? Kako izgleda ulazak u taj biznis? Moram reći da mi je jako drago što si se time bavio, s obzirom da znamo koliko je taj biznis lukrativan, pogotovo za naše ljude u Americi, koliko se naše ljude bave logistikom, i drago mi je što u ovom mjestu imamo prilike malo da to, što se kaže, onako dissektujemo, odnosno uđemo u detalje i da vidimo kako zaista izgleda položiti do dozvolu i potom ući raditi u tom sektoru. Svakako, pa pazi ovako, kad sam ja došao tada, bile su, eto vidiš koliko sam ja bio u tim problemima, i sad kad bi mogao da vratim vreme, uradio bi mnogi stvari drugačije, ali verovatno koji svi mi. U svakom slučaju, kad sam došao, bila je opcija da ideš u školu. Škola je koštala možda oko 2500 dolara i trajala je možda između 30 i 45 dana, prilike. I ti u toj školi polažeš, imate poligon, imate profesore koji vas uče. Prvo moraš da položiš taj pre-trip inspection, to je poznavanje vozila. Onda, posle toga, ako to položiš, imaš poligon, parkiravanje, skretanje, zaustavljanje na vreme na određenu liniju i tako dalje, i naravno vožnja po putu. I to je sve moglo tada kroz školu da se prođe. Kada se to prođe i položi, dobijaš dozvolu s kojom možeš da počneš da radiš, i to uglavnom sa nekim u timu, što bi se reklo. Znači, neko ko ima više iskustva, neko ko je na putu već par godina, ko ima pravo iskustvo, s njim možeš da kreneš sa dozvolom i da kažem da počneš da se obučavaš kako bi jednog dana mogao sam da voziš. To je bila jedna opcija i to je po meni najbolja opcija, da naučiš školski i da tako sa njim kreneš. A druga opcija je bila ta da odeš u DMV. To ti je ovde, da kažem, kako bi ti rekao, kao kod nas SUP, gde dobijaš sve te, gde u stvari ti dobijaš i te permite i gde vadeš tu dozvolu i tako dalje. Je li tako kod nas? Pravo ti kažem, nemam pojma. Mislim da ti je to jedan tačan odgovor. Našu dozvolu sam vadio, čini mi se, pre 3-4 godine dole, to je menjao za ovu novu, i čini mi se da se to tada radilo u SUP-u. Ali mislim da je u Nemačkoj, ja sam menjao dozvolu ovde, jel te? Morao sam da je promenim, prosto zamenim srpsku za nemačku, ne možeš da imaš obe. Nemci tu pametno imaju sistem, jer ne žele, ukoliko zadržiš obe, da onda ako ti oduzmu jednu, koristiš drugu, jer sa srpskom dozvolom možeš da voziš u Nemačkoj. Onda ideš u jedan specijalni servis, da ga tako nazovem. Sećam se da sam, tad sam još živo u Stuttgartu, još mi se to vodi na Stuttgart ta vozačka dozvola, i znam sam tamo išao u jednu, kažem, radnju, gde su oni imali taj servis, a čini mi se da je pored vađenja dozvole su tog bile još neke igrarije, ali pravo ti kažem, ne bih mogao ti kažem tačno o čemu se da radi. U svakom slučaju, kao što sam ti prethodno napomenuo, jedna opcija je da se ode u školu, da se tamo preko škole sve bukvalno završi, a druga opcija je
recimo bila opcija za mene, pošto nisam imao tad novca, jer sam i nešto slao sam kući svojima, što sam trebao i želeo i tako dalje, i onda sam čuo da ima opcija da jednostavno odeš u DMV i položiš testove na kompjuteru, čisto osnovne testove, gde dobijaš parče papira koji je permit, koji ti dozvoljava da sa nekim ko već ima dozvolu možeš da ideš na put i da te on obučava. Mislim da tako generalno u Americi ti ćeš mi ispraviti da tako možeš da uradiš i za auto, je tako? Tako je. Za auto, pazi, znaš šta je zanimljivo ovde za auto, sad to je druga tema, ali za auto ti ovde i ne treba škola nikakva uopšte. Za auto ovde samo se pojaviš na polaganje, dovezeš naravno auto, da li svoj, da li od prijatelja, mame, tate, nebitno čiji, pokažeš da je registracija validna, da je osiguranje da je validno i oni i polažeš. Znači, škola ovde za auta nema. Možeš, verovatno, ako želi, možda može da uplati negde, ali da je zakonski obaveza, ne. I to mislim da niko i ne praktikuje. Jednostavno, ljudi, deca sa 16-17 godina, kad već idu, uglavnom je vežbao s mamom, tatom ili s nekim, kad misli da je spreman, on tamo se javi. Mislim, to toliko neozbiljno izgleda u poređenju sa, recimo, ja sam išao u školu u Srbiji i vežbao i tako dalje, kada uporadiš, izgleda toliko neozbiljno. Ali i to se vidi, mogu ti reći, kako voze, kako parkiraju i tako dalje, tačno se vidi kako su došli do dozvole. Izvini, prekinuo sam te sa pričom, tako da vrati se na ovo da položiš testove i onda počinješ da voziš sa nekim koji ima iskustva. E, tako je. Bukvalno, ja sam položio testove na računaru, dobio sam parče papira, sa tim papirom sam sa jednim prijateljem koga sam ovde upoznao, znači nisam ga poznavao, nego sam došao i onda sam, imali smo zajedničkog druga iz Vašingtona, on se spojio, ovim dečkom je pomogao, on već godinama je vozio kamion, imao je i svoj kamion i ja sam sa njim krenuo i da kažem, bukvalno sam vežbao na putu, znači nema škole, nego na putu, kako treba negde da ima neki dok, treba da ga parkira, onda meni, pa malo ja, pa mi on pokaže. I to je bio jako mučan proces, jer ne možeš ti tako lepo dobro da naučiš na putu kao u školi. Prvo u školi što je iscrtan poligon kakav jeste za polaganje. I ti tačno vežbaš kako će ti trebati. Tako da su totalno dve druge solucije i to mi se razdužilo zbog toga. Eto vidiš sad da sam mogao ili imao novac, uplatio bi školu, završio to za 30 dana, ovako sam razvukao to polaganje na 3 meseca. Gde sam tek, eto u martu sam stigao u Chicago, dok to sve krenulo, ja sam tek u avgustu, da kažem, dobio dozvolu. Što opet, ajde, nije loše, u istoj godini sam završio, ali mi je trebalo jako, jako, jako dugo vremena i padao sam po par puta, pa su me vraćali, pa opet, znaš, treba ti kamion, cimaš ljude, ko je u mogućnosti da ti pomogne, da odveze tamo kamion, pa da ti polažeš, tako da... Bila je ta prva godina i taj sam dolazak u Chicago, sve dok nisam dobio dozvolu, bilo je jako mučno. Kad dobijaš dozvolu, počinješ da voziš kamion. Kako izgleda vožnja kamionom? Koliko su daleke distance koje prelaziš? Čini mi se da ćeš mi ispraviti da u Americi, za razliku od Evrope, ti nemaš tvoju prikolicu, nego ti prikolicu dodaju u zavisnosti od tereta koje voziš, odnosno od lokacije do lokacije, ali eto, prilike da mi ispraviš. Da. E pa vidiš, sad to je ovako, znači Amerika ima 48 stateova kopnenih, okej? Znači, relacije mogu da budu jako duge. Ja mislim da sam ja lično najduže vozio relaciju, čini mi se nešto je bilo iz Kalifornije da li North Carolina, to je znači 2,000+ milja, čak može da bude i duže ako ideš iz Kalifornije, na primjer za North East, gde gore Massachusetts, Vermont i tako dalje, čak možda i oko skoro 3,000 milja da su, tako da relacije mogu da budu jako dugačke, to je da kažem najduže. A ove dnevne relacije su opet velike, znaš, sad ja kad tebi to kažem ili za nekog ko sluša ovo iz Srbije, gde su kilometri u pitanju, to su dnevno, smo vozili po 500, 600, 700 milja, to ti je skoro 1000 kilometra smo mi dnevno prelazili od jutra do mraka. Što se tiče prikolice, imaš razne vrste prikolica, imaš ovo što sam ja vozio i što dan danas se bavim, to je drive-in, gde samo suva roba može da se pakuje, znači ne može ništa što zahteva određenu temperaturu. To je, da kažem, najjednostavniji vid prevoza i opet i tu varira, uglavnom imaš prikolicu sa sobom, je li tako? Ali ti, pošto svi vozimo te semais,
ti kačeš prikolicu, znači prikolicu kačeš i nju koristiš. E sada, zavisi od kompanije do kompanije i zavisi od logistike kojom se baviš, da li ćeš ti da imaš jednu prikolicu koju ćeš stano da utovaraš i stovaraš i s njom ćeš da se služiš kao sa svojom opremom, ili ćeš možda imati neki ugovor sa nekom većom firmom gde će oni da te snabdevaju sa prikolicama, gde ti samo koristiš svoj kamion i bukvalno odeš, zakačiš tu istu prikolicu, ostaviš na destinaciji gde su ti dodelili, kada otkačeš tamo, kada je ostaviš gde treba, onda ti oni dodele novu prikolicu, negde drugde da pokupiš, tako da to može da varira, znaš, zavisi ko se čime bavi i kakva je logistika. Naprimjer, Amazon je poznat po tome danas, Amazon ima, pa ja ne znam koliko, stotine hiljada prikolica. I ti kad radiš za Amazon, to ti je uglavnom njihove prikolice, samo zakačiš, ostaviš gde ti kažu, dobiješ novu i tako dalje. Nadam se da sam ti malo pomogao da shvatiš. Jesi, zaista mi je drago što pričam o tome. Ja sam u tom poslu distribucije, naravno, niti vozim vozila, niti organizujem ture, ali mi je jako interesantno s obzirom da, niko ko se bavi generalno biznisom nema perspektivu koliko je logistika opasna stvar i koliko u suštini logistika zahteva jednu vrstu stalnog opreza kada si na putu, kada voziš i velike organizacije. Jelite, to znaš i sam iskustva, kada trebaš da pređeš, ko si rekao, 2000 milja, ne znam tačno koliko je to kilometra, ispravit ću posle, to sam prilično loš u pretvaranju tih jedinica u metričke i obrnuto, tako da ti u suštini moraš da isplaniraš ako trebaš da budeš tamo za nekoliko dana, koliko dnevno kilometra trebaš da pređeš i obrnuto. Tako je. Jedino što mogu da ti kažem da je definitivno lakše nego vožnja po Evropi. To što su ovde te države granice, to su sve Ujedinjene nacije, to jest američko područje. I nije granica kao kod nas, da sad ćeš ti iz Francuske morati da pređeš u ne znam koju zemlju, pa obrnuto, pa te drže, znaš, toga ovde nema, recimo. Znači, ovde su sve granice otvorene i ti maltene i ne znaš kad si neki put vidiš znak, možda ako neki manji tamo postavljen, ti ne znaš kad si neki put prešao u drugi state. I onda to tako ljudima zvuči, znaš ko je vozio, pogotovo ko se bavio transportom, komercijalnim transportom po Evropi, a njemu baš sad to sad čudno kako neko s 1000 milja, znaš, pređe za jedan dan, to je nešto neverovatno. A u stvari, otvoreni su putevi, dobri su putevi, opet zavisi, znaš, nije ni svaki deo Amerike isti, taj Northeast je jako težak za vožnju, jako brdovit, tu ne možeš da pređeš istu miljažu kao što možeš kroz New Mexico ili Arizonu, gde ti je veliko ograničenje, gde nema ništa oko tebe, niti saobraćaja, niti bilo šta. Tako da se ta onako miljaža poprilično u Americi lako postiže i nije toliko teško koliko možda zvuči. Međutim, dosta stvari se promenilo od kad sam ja počeo da vozim do sada, mnogo stvari se promenilo i u zakonu, ne znam koliko te ovo zanima i koliko si ovo što upućen, ali ranije se ovde vozilo na papirni logbook, što znači da ti faktički rukom pišeš koliko si vozio, koliko si prešao i tako dalje, vodiš evidenciju o tim nekim legalnim satima koje su ti dozvoljene. Tako je bilo i tu se jednostavno radilo svašta. Tu su ljudi pisali, prepravljali, pisali, vozili i mogli su da voze kako hoćeš, bukvalno. Samo preprave jedan list, ubace drugi. To je bilo tako, da kažem, neozbiljno u poređenju sa Evropom, gde jednostavno to ni tad nije moglo tako se radi, nego je sve snimano ja sam ne znam tačno kako ide, ali znam da je snimano i da si tačno limitiran koliko možeš da voziš. Mislim da je pitanje tahograf, ali ovo mi je zaista fenomenalno što si ispričao, prosto za neverovati da je to prosto nedavno važilo i da si čak ti, da kažemo, s obzirom da smo tu sličnih godina, jel te, i da smo odrasli kao neka digitalna generacija, da si pisao rukom na poslu u 21. veku, odnosno već u drugoj deceniji 21. veka. To sad kao business owner kad pogledam, ja kad uđem u moj kompjuter, kada pogledam te logbookove, elektronski vidim svakog vozača, gde se nalazi, šta radi, znači tako je lepo organizovano, tada je to bilo, to je divlji zapad, znači pazi ti da jednostavno čovjek možda piše, vozi, kako, mislim pazi, tehnički to ne sme, da se razumemo, zakonski to ne sme, znači on, po znacima navodnika, ne, to ne sme, znači mora kako jeste, međutim to niko nije poštovao, jer ti to ne možeš da dokažeš kad čovjek samo napiše na papir i posle ga zguža, baci promene i upiše drugi, znači to je nedokazivo policiji da nešto, znaš.
vrlo teško. Imali su neke cake kada na kamerama hvataju, znaš, kad ulaziš iz Oregona u Idaho ili menjaš state, pa te uhvate na kameri neko vreme, pa ti provere logbook, i onda imali su tako nekih par fora, ali osim toga nisu mogli da dokažu. I onda se tu, pogotovo mi, znaš, Srbi, Bugari, opet kažem, istočna Evropa, to se vozilo nenormalno, to bez spavanja, to se vozilo istok sa zapad, timske ture su, ja nisam lično iskreno stvarno to nikad radio, jer nisam mogao da izdržim taj tempo i znam da bi bilo nebezbedno i za mene i za druge, ali znam masu naših ljudi koji su vozili timske ture sa istoka na zapad kao da je tim. Tamo prijavi se da ima ovaj drugog vozača i on čovjek ne spava, prepravlja te logbookove, vozi i tako. I onda se posle čudimo kad se desi neka nesreća odjednom. Katastrofa. Ja sam se čudio što se nije desilo više, nego razumeš kako smo radili, kako smo vozili. Pogotovo u to vreme, kažem ti, stvarno je bilo totalno, sad je totalno drugačije, sad je sve elektronski i sada to više ne može tako se radi. Koju si neku najtežu turu vozio? Napominjao si da je tamo New England i Massachusetts, da je malo nezgodno, odnosno da je lakše voziti po Novom Meksiku. I koliko čovjek u principu može da zaradi, evo sada možda neko direktnije pitanje, kroz jednu turu? Koliko tu postoji faktora kad treba uzeti obzir, koliko postoji troškova i koliko na kraju ostane, da kažemo, marže jednom vozaču kamiona za jednu turu koja, evo, ajde da se koncentrišemo na te neke srednje, recimo, kapiram da je to od 1000 do 2000 milja. Pa ajde ovako, da ti kažem ovo. Prvo, lično, ja sam vozio skoro 3 godine, sam vozio over the road. Meni je najteže ture, definitivno što sam imao ikada, to su bili ture i kad sam išao za New York City. To je nešto što i dan danas 99% ljudi izbegava, bez obzira na cenu koju mu ponudiš, da idu tamo, jer to je strašno. Ti dok uđeš u New York, nenormalni broj niskih mostova, nenormalni broj pešaka na ulici koji samo pretrčavaju ulicu, on ne gleda da li ide kamion ili auto, on je krenuo negde, zacrto je i on samo ide tom putanjom. I na svim nekim osnovama to definitivno bi ti rekao, ta istočna obala, New York bi definitivno uzeo kao najgori grad za tracking, da tamo se motaš s kamionom, prolaziš, zavlačiš, ulaziš, izlaziš iz New Yorka i tako dalje. A što se tiče najopasnije situacije, najopasnije je bilo kad sam vozio za Oregon. I ja sam nešto pričao na telefon, doduše imao sam onu slušalicu, nisam držao telefon u ruci, ali sam bio nisam imao pažnju na put, zato što sam nešto pričao i uneo sam se u tu priču, tu temu, i bukvalno krenem sa planine, da kažem, da se spuštam. Sada ti, pošto sam vozio u to vreme manuelni menjač, ti kada si težak i kad ideš sa planine, ti moraš manuelno da spustiš u nižu brzinu, jer nećeš moći da zakočiš ako ti ostane u višoj. E, meni se upravo to desilo. Ja sam ostavio u najvišoj brzini menjač, zapričao sam na telefon, krenuo sam da se spuštam i nisam mogao nikako da se zaustavim. Čak sam video, pogledam u retrovizor, vidim, puše mi se kočnice na prikolici pozade, rekao, budem li nastavio da kočem, zapalit ću se. E, to ti je agonija koja je trajala jedno, sigurno, meni je trajala jedno jako dugo, verujem da je u realnosti bilo možda jedno minut, dva, gde svesno znam da ne mogu ništa da uradim, da sam u problemu i nemam rešenje. Ne znam gde ću. I kako sam se spuštao, bio je tu neki escape ramp. Escape ramp ti je u stvari neki deo nasut šljunkom i peskom, upravo za te situacije, da ako ne možeš da se zaustaviš, da jednostavno pustiš kamion sa strane, on će tu da se zaglavi, polomit će se svašta nešto na njemu, ili tako, ali ćeš ostati živ i nećeš nikog drugog da ugroziš. I sad ja prolazim, vidim taj escape ramp i rekao, da li da sa ovde polomit ću se kamion i sve, ali šta, znaš, rekao, nema druge, mislim, ne znam šta ću, ne mogu da zaustavim, ne mogu da usporim uopšte, znači samo brzam. I ja odlučim, rekao, ajde, ipak neću, nadam se da će da uskoro se završi brdo, i kako sam prošao taj escape ramp, vidim ja dole posle, bio problem što je brdo bilo krivudovo, znaš, i sad ne vidim kad je kraj, ne vidiš, nije straight line pa da mogu da vidim jedno dole, nego sve sam išao u krivinama. I konačno dolazim straight line, vidim da onako spuštam se, ali vidim posle toga kraj, ide polako uz brdica i to je to. I prijatelju, ja sam tu se spustio jedva, čim sam se spustio, ja sam se parkirao, stao sam jedno sat vremena da ohladim i glavu i kočnice, znači ja se saberem s glavom i da nastavim dalje. Tako da to mi je možda onako najopasnija situacija koja je trajala, boga mi, jedno minut, dva, gde je baš bila agonija, ono šta da radim.
Verujem. Dosta detaljno to je opisao, tako da verujem da su slušalci imali prilike da se osete kao da su sad s tobom vozili pored, ili te možda gledali sa strane. ne bi im baš prijelo da su pored mene u tom trenutku, tako da... Ali dobro, bilo je stvarno to. Imao sam situacija, nije to bila jedina, ali tu mogu da izvinim, kao da kažem, onako stvarno najopasniju, gde sam svesno znao šta se dešava i da je ogroman problem, a da kažeš da nemaš neko rešenje, tako da eto. Preživeo si, to je najbitnije. U vezi s drugim delom pitanja, koliko, da kažemo, na jednoj većoj turi, ti ćeš mi ispratiti da li ta veća tura 1000-2000 milja, koliko jedan, kažemo, kamionđija može da zaradi? E, vidi ovako, ne bi ti to ja rekao po turi. U stvari, znaš kako ću ti reći? Plaća se, ovde su u Americi plaće po milji. Ja kad sam počinjao da vozim, znači govorimo o 2012. godini, bilo je 40 centi po milji, pa čak i 38, da kažemo 40 je bilo neki maksimum gde si ti plaćen po milji. Sada to više nije tako, sada je uglavnom 50 centi, 55, 60, kako ko, znači dosta je to poraslo. Sad ti izračunaj, znaš, ako pređeš 3000 milja, otprilike, govorimo o kompanijskim vozačima, govorimo da nemaš svoju opremu, nego da jednostavno voziš za kompaniju, ali tako. Znači u proseku se prelazi negde oko 3000 milja, a ako pričamo o nekim legalnim miljama, sad pogotovo na elektronskim logbookovima, znači neko ranije gde se prepravljalo, pa su ljudi vozili i po 4500 milja nedeljno, nego neka legalna miljaža oko 2500 do 3000 milja, to ti je oko 1600, 1700, 1800, ajde da kažem, 1700, 1800 nedeljno je njima plat. To ti je nedeljno, znači da kažem na 3000 milja. Što uopšte nije loše u poređenju sa nekim poslovima kojima si obavezan da radiš između 8 pa i više sati dnevno. Tako je. I uzmi u obzir mnogo bitnu stvar. Opet imaš 1700, 1800 nedeljno, što je koliko, nekih oko 7000 mesečno, nemaš školu, ne govoriš engleski jezik, znači imaš mnogo stvari koje te sprečavaju da imaš bilo koji zbiljniji posao, a opet zarađuješ neki veći novac. Tako da definitivno, pazi, i dan danas za sve naše koji dođu i generalno imigrante iz drugih zemalja, ne samo iz Srbije, ja imam u kompaniji imigrante koji su iz, ne znam, nekih delova Afrike i tako dalje. I dalje je to jedini način da dođeš do nekih većih para u nekom kraćem roku, relativno kraćem da kažem, a nemaš ni školu, nemaš ni neko znanje engleskog jezika, niti bilo šta, znaš. Upravo tako. Ne biš pre nego što se pozabavimo sada životom off the road, pošto si život 3 godine on the road i onda se situacija promenjala u poslednjih par godina, hajde samo da zavirimo to kako izgleda jedan dan na putu. Ja kažem, od kad ustaneš ili noć, nazove ga kako hoćeš, dok ne završiš tur za taj dan. Pa pazi ovako, sad ću ti reći. Prvo, svaki dan je drugačiji. Nijedan dan nije isti, pogotovo kad radiš over the road, znači danas imaš tur od 500 milja, sutra od 300, preko sutra od 700, što znači da moraš da legneš u određeno vreme, moraš da ustaneš u određeno vreme i to nikad nije identično neki ritam da svaki dan ustaješ u, ne znam, 7 ili 8 ili kad god, nego jedan dan u 4 ujutru, drugi dan možeš i u 9 da kreneš. Tako da mora čovjek da jednostavno prihvati to pod broj 1 i da mu bude, da bude ok s tim da će to da varira. Što se tiče same organizacije na putu, ume da bude problem, jer mi kao trakeri, da kažem, možemo samo da parkiramo na određenim mestima. Znači, ne možeš bilo gde samo staneš sa kamionom koje je 70 fita ukupno i da, znači, moraš da planiraš gde ćeš da staneš, moraš da nađeš taj truck stop gde imaš parking mesto, gde imaš restoran ili prodavnice da kupiš hranu, tuševe i tako dalje. I pazi, mogu ti reći da je to u Americi jako lepo organizovano. Po celoj zemlji imaš truck stopove, rest area, imaš hranu, tuševi, parking, tako da stvarno su se pobrinuli za trakere da bude olakšeno to, da nije toliki problem. Tako da kažem ti, svaki dan poče u neko određeno vreme u zavisnosti od potrebe, kad moraš da stigneš, kad trebaš da stigneš, kad možeš da kreneš, kad si legalan sa satima da kreneš, i jednostavno snalaženje da nađeš parking, to je, mogu ti reći, najveći problem za, i mislim da bi ti to svaki traker rekao, da ga pitaš šta mu je najgore na putu, to da nađe parking, znaš. Jer pogotovo u večernjim satima, kad ti završavaš smenu, svi završavaju smenu, svi su već zauzeli mesta,
ti onda nemaš gde da parkiraš. Reću ti šta je meni lično najgore bilo, to kad parkiram negde u sred, ne znam, uveče završim šta sam imao i sad nađem parking. I ti nemaš gde, jednostavno puno sve, nemaš gde, nego nađeš sa strane, negde namestiš se, znaš, čisto snađeš se da opet negde parkiraš. I onda dođe neko u tri ujutru u sred noći, da li se neko žalio na tebi ili si nekom smeto, ili možda ovi iz, što rade tamo iz Truckstopa su videli da tu baš ne sme, i onda u tri ujutru dođe neko i bum, bum na vrata ti lupa da te budi, pa ti moraš da pomeriš, onako krmeljiv sa njim, ne znaš gde ti je dupe, gde ti je glava, ti ustaješ sad i moraš da pomeriš kamion, pa ako nema na tom Truckstopu mesta, mora ideš jednog drugde, gde ćeš sada tražiš. Eto, to su onako neki najgori trenuci, definitivno, koji mogu zavrati. Znači, ne važi ono što bi rekao naš narod, ja da se pitam, ovde bi ga proterao. To ne važi, možda probaš, ali može da te košta mnogo. Ako ništa sna. tako je, znaš, davno je to bilo, pazi, ja sam vozio, mislim da sam završio, 2014. sam, da kažem, završio svoju vozačku karijeru, ali evo, te kad, znaš, sad pričam s nekim, kad pričam s tom, pa kroz konverzaciju me pitaš tako neke stvari, onda se setim koliko tu bilo problema tako nekvih, i isto to ima, znaš, kad si na tim utovarima, istovarima, pa te drže tamo po 5, 6, 7 sati, ti gladan, nervozan, imaju WC, neki nemaju WC, ono prljavo, nikako, razumeš, ti tamo po 10 sati zaglavio si, čekaš da te utovare red, i onda dok, ne, znaš, onda dok se ti pomeriš, pa dok odeš tako, znaš, jako je, jesu lepe pare, sve to stoji, znaš, mnogima je taj posao pomogao, uključujući i mene, ali definitivno naporan, i ono što je možda najgore, što je verujem teško za mnogi ljude da prihvate, to da ne možeš da planiraš svoje vreme, jer upravo to što ti kažem, ne znaš šta će se desiti na utovaru, koliko ćeš dugo da čekaš, ne znaš šta će se desiti na putu, zatvore put, desio se udes, stojimo po 3 sata u mestu, čekamo da se raščisti, nemaš da nađeš parking pa te pomeraju, pa onda na istovaru opet mora čekaš. Tako da od planiranja svog privatnog vremena nema ništa. Odeš na put i zaboraviš da imaš svoje vreme, jednostavno radiš, imaš neki cilj, radiš i to je to. Upravo tako. Nebojša, nakon par godina karijere kao vozača kamiona, odlučuješ se da pokreneš sopstvenu kampaniju i dalje ostaješ u logističkom sektoru. Da li možeš nešto da vam kažeš o tvojoj kompaniji i da li možeš uopšte da vam kažeš kako izgleda proces osnivanja sopstvenog malog biznisa ili small business owner, kakav si danas u Chicagu? Pa vidi ovako. Da, ja sam, ajde da ti sad ovako ukratko ispričam moju vozačku karijeru, vozio sam godinu dana kao kompanijski vozač. Čak sam u tih godinu dana i se oprobao nekim steady turama, to je bilo možda nekih 6-7 meseci, što je, da kažem, organizovanije, stalno se voze iste destinacije i tako. Godinu dana sam vozio za kompaniju, posle toga sam odlučio da kupim svoj kamion. Kupio sam od jednog prijatelja koji je, da kažem, hteo polako, on je dugo već bio tu, hteo je polako da izlazi iz posla, njega sam kupio kamion i krenuo sam da vozim svoj kamion, naravno automatski drugačije, sve više si plaćen si, znači jednostavno dobiješ ponudu po turi, nisi plaćen na milje, ali isto tako su ti troškovi mnogo veći, što znači da sve što se desi s kamionom, popravke bilo šta, sve je to o tvom trošku. Tako sam vozio nekih, da kažem, još možda 6 meseci, godinu dana sa svojim kamionom, i onda sam isto uzvraćao uslovu, kao što sam ti rekao na početku, kao što je meni taj drugar pomogao sa tim permitom da, da vozim sa njim, da me nauče da vozim, da bi položio, tako sam ja uzvraćao uslugu drugim ljudima koji nisu imali novac i nisu bili u situaciji da idu u školu, uzimali su te permite, ja sam jednom momku rekao, ok, možeš sa mnom da pođeš, zajedno ćemo voziti, pokazat ću ti i daću ti posle kamiona kod naš da ti pomognu za polaganje. I tako je to počelo, znaš, i onda su i oni momci videli da sam ok, korektan prema njima, i ono, rekli mi je, pa vidi, kad mi već pomažeš, ajde, kad ja položim i to sve, ti uzmi još jedan kamion ako si planira, pa ću ja da vozim za tebe, znaš, što bi vozio za druga, i tako je to sve počelo. Tako je sve to počelo. Tako sam uzeo i drugi i treći, i to su bili, da kažem, naši momci uglavnom koji su tu ostajali, i tako smo se pomagali. Znaš, ja sam nije pomagao da nauče da voze, da dobiju dozvolu, oni su posle za uzvrat vozili za mene, i tako je počela cela priča. Kao pravi američki san. Da.
Da. Kako izgleda registracija kompanije u Americi? Koliko je to jednostavan ili pak možda komplikovan proces? E, pa vidi ovako. Vrlo jednostavan proces da ti registruješ kompaniju. Znači, tu ti ne treba mnogo, niti novca, niti bilo čega, vrlo lako ti možeš sve da registruješ, ali dovesti kompaniju na jedan određeni nivo, e, to je već umeć. To je već poseban put koji treba da prođeš. Pazi, sama registracija kompanije i dobijanje tih, taj, da kažem, motor carrier MC broj, DOT broj, to je možda govorimo o par stotina, sad ne znam tačno, opet bilo je to pre jedno 6-7 godina, ali ovaj, možda govorimo o nekoliko stotina dolara, nije puno. Ali šta je sad problem u samom tome, što da bi kompanija bila aktivna, ona mora da ima osiguranje, da ima insurance, znači. E sada, to je, da kažem, u početku najveći problem za sve početnike u ovom poslu, zato što ti kao nova kompanija koji si tek počeo, nijedan insurance prvo ne želi da te prihvati. Jednostavno, previše si rizičan, jer nemaš nikakvu istoriju, ko si, šta si i tako dalje. A druga stvar, i ti insuranci koji postoje, kao što recimo Progressive, koji te prihvate, oni imaju visoke kvote, znači oni ti daju jako visoke cene, ovaj, zato što si, kažem, u rizičnoj grupi. I taj početak je u stvari jako težak, gde znaš, ne može samo ni vozač da kao, jedan kamion, sad zaposlio sam vozača, znači, naš, ne može ni tako, taj vozač mora da ima istoriju, to jest ovaj driving record, je li tako, koliko dugo je vozio na putu, da li ima problema, da li ima neke kazne i to su sve stvari koje se uzimaju u obzir i to je u stvari glavni problem, to ti je glavni problem da se započne to što ovaj, je jako skupo, mnogo košta da se kompanija, da preživiš te prvih 2-3 godine, da možeš da priuštiš ta osiguranja za te nove vozače i tako dalje. I s druge strane, naš, ne možeš ti ni kad počneš da mnogo sad ni biraš vozače, jer naš, vozače koji imaju puno iskustva i to idu u kompanije koje već postoje dugi niz godina, koje imaju nešto iza sebe i tako dalje. Tako da sam trošak startovanja kompanije nije veliki, ali dovesti kompaniju na određeni nivo da to funkcioniše ako treba, to je stvarno jako, jako teško i bar meni bilo je onako, znaš, kogod sam ja mislio sad, vozio sam kamion pa sam kupio svoj, i znaš, i kad prođeš kao te neke stvari, misliš sad ja znam, ja ću sad ovo, ali biznis je totalno nešto levo od, to sam te kasnije shvatio da je biznis totalno nešto levo od vožnje kamiona. I mnogi smo tako počeli, nisam jedini, imam mnogo momaka naših koji imaju kompanije i po, ne znam, par stotina kamiona koji su isto tako počeli sa vožnjom, prvi, drugi, treći, peti kamion i onda, znaš, ajmo kompanija. I tek kasnije shvatiš da to što si mislio uopšte nije tako kako jeste. To verujem, apsolutno. A koliko se, da kažem, tvoj posao promenio, odnosno već par godina si, da kažemo, direktor, ovaj, kako bi se izrazili, ovaj, naši sunarodnici iz Južne Srbije, koliko se tvoj posao promenio ovaj, poslednjih 5 godina, koliko digitalizacija ti pomogla da trekuješ tvoje vozače i kako izgleda tvoj radni dan, kako trekuješ ovaj, tvoje vozače po Americi, kako organizuješ ture i slično? Mnogo, Gavrilo, sad ću ti reći ovako, znači, promenilo se od toga da kad sam otvorio kompaniju, ja sam bio zaposlen, ja sam taj koji sam sve radio, koji sam radio i koji sam bio dispečer, tražio ture i ovaj, dobro, nisam sam, imao sam od starta drugara koji mi je pomagao, zajedno smo radili, pomagao mi je, ali sam bukvalno, sve smo ja i on radili. I ovaj, i tad je bilo, opet ti kažem, papirni logbook i tako dalje, vremenom, kako je vreme prolazilo, znači to je period od 6 godina, evo meni u septembru je bila registrovana firma, znači u septembru je bilo 6 godina kako firma već postoji, ovaj, počeo sam od toga bukvalno eto, od vožnje kamiona kao vozač, pa do owner operatera, pa do otvaranja kompanije, i gde sam sve radio ja u toj kompaniji, znači par ljudi koji voze i ja doradim i taj accounting i šaljem papirologiju za naplatu i dispičer da tražim ture, da organizujem to, da tako dalje. Tako je počelo do trenutka sad gde, da kažem, da imam zaposlenog za svaku poziciju. Tako da moj tarašnji, ovaj, da kažem, početak gde sam sve morao da radim, do sada gde neću da kažem ne radim ništa, jer ja sam uključen u dešavanje. Znaš, ako ima neki problem, ako ima nešto, ja sam tu da porazgovaram sa safety managerom ili sa glavnim dispičerom ili s kim god. Znači tu sam, umešan sam u svoj posao, ali nisam sad vezan da ovaj, nešto tu ja moram da radim i da se cimam lično, nego jednostavno ljudi su na svojim pozicijama, svako radi svoj deo posla,
i ukoliko imaju nešto što treba da se reši ili da nisu sigurni, oni kontaktiraju mene, nađemo zajedničko rešenje, tako da se ja više uglavnom bavim sada, kažem, financijama, nekim novim investicijama, ulaganjima i tako dalje. Koliko je korona promenila tvoj dnevni posao, odnosno generalno posao u logističkoj branši u SAD-u? Ovako, kad je počela korona, svi su žurili da šipuju. Znači, distributeri i kogod je imao nešto u skladištima, kad je počela te korona, znači prvi dan kad je to krenulo na televiziji, svi su žurili da šalju poručbine. Imali smo jako puno posla te 2-3 nedelje u tom periodu. A kada je došlo do situacije gde je bio onaj, da kažem, shutdown, gde ništa nije radilo, gde nisi, navodno nisi trebao da budeš ni na ulici, ni u parku, ni nigde, radile su samo prodavnice sa hranom, lekovi i tako dalje, e tad je bilo stvarno jako, jako teško. Doduše, nije to trajalo nešto mnogo dugo, to je bilo nekih 6 nedelja, gde jednostavno posla nije bila. Znači, si jako, jako teško mogao da nađeš vozaču posao, da mu daš bilo šta da radi, on čeka, jednostavno tih 6 nedelja kad je taj bio shutdown, jednostavno nije bilo. I to je bilo problematično, bilo je jako teško, međutim, hvala Bogu, svi su to razumeli, i ljudi koji rade i u kancelarijama, svi vozači koji su na putu, jednostavno su videli situaciju, i to nije bilo samo kod nas, to je bilo svuda tako, jednostavno skroz je zaustavilo se sve. I da, znaš, sama tamo, pazi, ja evo u tom poslu sam ukupno od 2012. znači nekih 8-9 godina, ovo se nikad nije desilo ovako, da jednostavno posao stane, bilo je sporije, pa znaš, dobro je, pa onako slabije, uvek mi nešto tu kukamo, žalimo se, menja se tržište, market, cena i tako dalje, ali nikad da jednostavno stane. I to je bilo onako, znaš, neverovatno. Međutim, posle tih 6 nedelja se vratilo, počeli su prvo ovi južni stateovi dole da se otvaraju, Florida, Georgia, ne znam nija šta, počeli su polako da se otvaraju, i sad šta se desilo, vidiš kontraefekat totalni. Kad je počelo to se otvara, ljudi su, naš, nenormalno počeli da sad šalju te stvari. Da li se nagomilalo te robe? Šta se desilo? Ja nisam tačno siguran. Postoji još jedna druga stvar, a to je što je Amerika ištampala jako, jako, jako puno novca. I taj novac je podeljen malim biznisima, podeljen je ljudima, znači kao pomoć individualno, podeljen je malim biznisima, jako puno novca je odštampano, i to je jednostavno bio jedan veliki boost, gde posle tih 6 nedelja je krenulo sve da se šalje i krenulo je da radi, i evo i dan danas nikad bolje nije bilo. Znači, od tamo druge polovine maja, početka juna, pa evo do danas, nikad bolji tracking, ja ne pamtim bolji tracking u Americi za svo vreme nego što je sada. Znaš, eto, to ti je situacija s koronom, jako čudna, jako čudna, jako, pazi koji su to skokovi, od momenta da još nema posla do momenta da je sad jednostavno nemamo više kamiona da pokrijemo koliko ima posla. To je dosta interesantno, kod tebe je obrnuto od što se kaže, od Crnogoraca dole. Kod njih nikad grđe nije bilo, a kod tebe nikad bolje nije bilo. Ono kako se kaže, dok jednom ne svrkne, drugome neće da svane. Upravo tako. Koliko je, da kažemo, ta činjenica da je svet prešao, da kažemo, na možda ne 100%, skoro 100% kupovinu online, da kažemo, podstakla i tvoj posao, s obzirom da verujem da sarađuješ sa Amazonom i sa velikim e-commerce retailerima, koliko to drive-uje potražnju za kamionima i logistiku? Pa mnogo, mnogo, stvarno. Amazon je radio fenomenalnu stvar što se toga tiče, i to je neverovatno. Ti samo kad bi video koliko je njihovih prikolica samo na putu, to je strašno. Znači, baš su preuzeli tu kupovinu online i taj online shopping. Pazi, ne znam, bilo je tu momenata, ne znam koliko će to da utiče sve na nas, jer oni imaju svoja vozila i, da kažem, organizuju oni sam taj transport kako njima najjeftinije, znaš. Dosta toga ide preko železnice, i dan danas mnogo, mnogo, mnogo opreme, što ima smisla, naravno, mi se
trenutno time ne bavimo, ali ovaj, dosta kontejnera tih, da kažem, prikolica idu na železnicu i to je nešto što za nas, trakere, ne odgovara, zato što onda za nas ima manje posla, ovaj, ali opet ja shvatam suštinu logistike, a to je, ono, gledamo šta customer želi, customer uvek želi da plati što manje shipping, ali tako, kad neko nešto poruči, želi da dobije što brže po što manje ceni. Tako da, ne znam koji su razlozi što je sad sve ovako trenutno kako jeste, i dalje mislim da je taj zastoj zbog COVID-a i tako dalje jedan od razloga, drugi razlog mislim da je jednostavno finansijska, nenormalna finansijska pomoć od države, kažem ti, jako puno novca oštampano, što automatski znači da svi imaju novac, tako, čim svi imaju novac, svi troše, svi kupuju, automatski transport ide. Vidjet ćemo kad prođe, evo sad su izbori ovih dana, juče u stvari bio zadnji dan glasanja, mislim da, ovaj, da se prebrojavaju sad glasove i tako dalje, i vidjet ćemo kad se sve završi i kad krene sledeća godina kako će da bude. Inače su nam zadnje dve godine bile jako slabe, 2019. je bila jako, jako slaba, čak i 2018. je bila jako, jako ovaj, slaba godina. Znaš, tako da stvarno taj transport, teško je razumeti, veruj mi da mnogo filozofija postoje, isto priča sa Kinom, da li Kinezi šalju više, da li ne šalju, da li to i tako dalje, mnogo faktora postoji koji utiču na sve to. Verujem. Nebojša, vidim da smo došli već do određenog dela razgovora, tako da vreme je da priču polako privodimo kraju, pre nego što se pozabavimo onim ključnim pitanjima. Hajde da malo zavirimo u život u Čikagu. Kako se živi u Čikagu, koliko imaš kontakta s našim ljudima i koliko je naša zajednica u Čikagu, da kažemo, jaka, odnosno koliko se ljudi povezuju i druže. Vidimo da kod tebe radi dosta naših momaka, odnosno vratno većinom rade naši momci, ali koliko je ta zajednica velika, rasprostranje, koliko čuješ srpski na ulici, moramo te pitamo malo ova pitanja s obzirom da si premijerno javljanje iz Čikaga. Jasno, jasno, da. Vidi ovako, jako, jako veliki. Ti si malo, na početku emisije si rekao da je treći grad, ja iskreno mislim, i to sam čuo i ranije, mislim da je čak drugi. Ja ne znam posle Beograda gde još ovoliko ima naših ljudi. Čak ne bi ni Novi Sad, ni Niš naveo, kao ne znam, ali ogroman broj ljudi ima ovde. Pitao si me koja se šansa da se susretneš, pa znači bukvalno nema šanse da se ne susretneš sa našim ljudima. Evo reću ti ovako, kod mene u kompaniji, što se tiče vozača, uglavnom su sad to, kad sam počeo bilo je dosta naših, sad su to uglavnom Amerikanci, pretežno momci koji rade u kancelariji su naši, ali ti gde god da odeš, pazi, Chicago kao grad je jedno. Chicagoland ti je totalno drugo. To ti je, znači, sva predgrađa oko Chicago koje okružuju, mi smo uglavnom tu stacionirani, znaš. I ne možeš da odeš, ja ne znam na koji deo grada da odeš, da uđeš u neku radnju, da uđeš u prodavnicu, da ti ne nađeš našeg čoveka, ili da radi na kasi, ili da je možda i tu i on u kupovini nešto da traži, da kupuje. Tako da nam je ovaj community jako, jako veliki. I godinama jača. Koliko vidim od kad sam ja došao ovde od 2012. pa do sada, baš jača, i otvaraju se i novi restorani, lokali, imaju tu naše crkve i svašta nešto, tako da nema šta, kažem ti, ono, bukvalno, i što je zanimljivo, naš, Chicagoland ceo ima oko, mislim, 9 miliona stanovnika, Chicagoland. Ti da nađeš i na nekog Amerikanca sada, dajem ti primer, da se upoznaš nekim Amerikancem tu, bilo kim, ti nemaš šanse da s njim porazgovaraš, da kažeš iz Srbije, da on kaže da ne zna nekog Srbina koji tu živi, pored njega komšije ili nešto tako. To ti samo govori koliko nas puno ima, ne samo iz Srbije, i Bosna, i ovaj, Crna Gora, Srbija, Makedonija, znači, jako, jako puno nas ima, jako puno. Nebojša, za sam kraj, napomenuo si već na par mesta zašto si napustio Srbiju, ali hajde sada to sumiramo pod jednim ključnim motivom. Šta bi rekao da je bio ključni motiv zašto si napustio Srbiju? Pa ključni motiv, da, kao što sam rekao na početku emisije, saznanje da na zapadu, ajde da ne kažem na zapadu, nisam živeo u mnogim zapadnim zemljama osim Amerike, ali da pričam za Ameriku, saznanje da koliko vrediš i koliko radiš, toliko ćeš da imaš. Znaš, ne zavisiš od drugih ljudi, ne zavisiš od da li imaš vezu ili nemaš vezu ili ne znam nija šta,
sve ono što sam doživeo u Srbiji, da je ovaj slučaj, da se dešava, to ovde nikada nisam doživeo. Ovde jednostavno koliko vrediš i ovaj koliko se trudiš, sve u principu do tebe. I to mi se jako svidelo i to je definitivno glavni razlog zašto sam ja uopšte pomislio da ostanem ovde. Zbog toga. Ništa drugo. E sad, ima Amerika neke druge svoje prednosti, naravno ima nekih drugih svojih mana i tako dalje, ali ovo je ključni razlog mog, da kažem, ostanka u Americi, a ne povratka u Srbiju. U smislu neke perspektive u budućnosti, da li sebe vidiš u Srbiji u budućnosti i na koji način? E, vidiš, to je jako zanimljivo pitanje. Definitivno vidim sebe u Srbiji. Iz kog razloga? Iz razloga što ja imam dole kancelariju, imamo ofis u Beogradu i momci dispičuju, imamo tamo i 24/7 pokrivenost i tako dalje. Dosta veliki tim, da kažem, možda i čak i veći tim tog suporta, dispič suporta je dole. I tako da mene bi bukvalno ne samo zadovoljstvo da se vratim kući, da vidim prijatelje i porodicu, nego jednostavno bilo bi, da kažem, i poslovni potez da odlazim dole možda, ne znam, 2-3 puta godišnje u zavisnosti, jer i možemo da radimo, možemo da funkcionišemo, imamo uvek neke nove ljude s kojima treba, koje treba obučavati, s kojima treba malo koordinisati i tako dalje. Iz tog razloga definitivno vidim sebe u Srbiji. Sad opet da kažem, ne možda da skroz pređem da živim, ali eto, da kažem, ono, određeni deo godine da budem dole, određeni deo godine budem u Americi i tako. Vidiš, to ti uopšte ne bi bilo loše da kombinuješ ovo jedno i drugo. Pa da, na dva kontinenta. Upravo tako. Za sam kraj, Nebojša, community podcasta Priča iz dijaspore je sastavio 10 pitanja za goste. Ti imaš pravo da izvučiš jedan broj od 1-10, pa onda ćemo random izvući jedno od ovih pitanja. Koji broj biraš? Broj 5. 5. Sa kojom poznatom ličnošću bi otišao na kafu ili večer? Poznata ličnost iz Srbije ili generalno iz sveta? Generalno iz sveta. Pa je sad trenutno poštartalo, mora bi kažem, Jeff Bezos. Kolega iz logističke branše. Tako je. Verujem da bi se fino provalo s njim i da bi svašta interesantno ispričali. Za sam kraj, Nebojša, hvala ti puno na gostovanju u podcastu Priče iz dijaspore, hvala ti na preko sat vremena interesantnih, inspirativnih priča i hvala ti što se nama podelio sve tvoje uspune padove i ponovno dizanja na putu od work and travel programa do današnje karijere uspešnog preduzetnika ili small business ownera, kako to Amerikanci znaju fino da kažu u Chicagu. Tako je, hvala tebi što si im pozvao i bilo mi je zadovoljstvo da podelim svoju priču. I za sam kraj, pozdrav ljudi, pozdrav Nebojši i Gavrila. Pozdrav.